Kako izdržavaš ti u ovom dimu? Viš da nam vetar daji, a niti ne prije samo nas. Kako izdržavaš u ovom dimu, čovjek? Eno ga tamo. Alo! Alo, šefe! Pa kad vam je više? Ja tu stanujem blizu. Ne može, ne može se vidjeti. A? Ne može da priđe, da. Pa kad je to upaljeno? To sam zvao kamionka. A vi da vi ne može da priđete drugačije vam? E pa ja sam govorio, tu mora vrata se naprave, ulaz. Kako da uđete tu? Kaže, ovaj čut ključa. A zaključena škola, a? E, pričam ja to odavno. Eno i tamo ima. Pa ne možeš ga zaustaviti, gledaj tamo. Ne može, bre, na ovo dim ne može priđi. Kako izdržavate po ovaj dim, ne znam. I tamo ima. Ovo se šiblje sve da izgori. Ma sada je vetar malo. Kao, da se pogušite. Tamo pored Nišave.